Ivan Marinković nervirao je mnoge ljude i u realitiju Parovi gdje je bio i svi znamo što je njegova djevojka njemu radila, to je bio horor za gledati. Međutim, došlo je do sukoba između Ivana i Miljana Vračevića kada ga je ovaj udario po ruci. Svima koji se vrti društvenim mrežama, koji je i usporen, pokazuje kako Miljan udara Ivana u momentu kada je on zapalio cigaretu. Onda je Miljan pitao jesam li te udario, bio je bijesan, a Ivan je rekao jesi i to pred obezbeđenjem. Da li će on biti sankcionisan zbog ovoga, to nam ostaje naravno na vremenu da saznamo i da vidimo. U reality programu Zadruga svađe se svakodnevno dešavaju. Ne samo između Miljana i Ivana Marinkovića, već je i Boža Jones ušao u neviđeni sukob sa Robertom kada je situacija i eskalirala i obezbeđenje je hitno moralo da reaguje. Naravno i u ovom slučaju obezbeđenje imalo pune ruke posla kada su reality učesnici u pitanju. Ivan Marinković i Miljan imali su neviđeni sukob, a snima koji kruži društvenim mrežama pokazuje kako je i Miljan udario Ivana Marinkovića po ruci u momentu kada je palio cigaretu.